Dobroveče, gledate još jedan sporazum. I to se dogodilo. Kosovo je do ovog puta za samo jedan dan uspelo da dobije novu vlast. Konstituisan je parlament i izglasana vlada posle izbora na kojima je ubedljivu pobedu odneo pokret samoopredeljenja. Šta novo donosi novi mandat Albina Kurtija i kakve su šanse da ta vlada traje duže nego prethodna njegova vlada koja je trajala, podsjećamo vas, svega 52 dana. O svemu ovome u večerašnjem sporazumu razgovaram sa projektnom menadžerkom nove društvene inicijative Milicom Andrić-Rakić, novinarom i članom predsjedništva pokreta Slobodnih građana Srbije Petrom Miletićem i novinarom i političkim analitičarom iz Prištine Dukađinom Gorani. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Gospodine Gorani, Kosovo je ekspresno, kao što rekoh, formiralo i skupštinu i parlament. Za novu vlast trebalo je malo više od 6 sati dok smo u prethodnim godinama na tako nešto čekali, boga mi, po 6 meseci. Ključna mesta pripala su samoopredeljenju, Kurti je premijer, Konjufca predsednik parlamenta i pitanje za vas je šta je to što će biti drugačije ovog puta? Pa to je danas pitanje za svakoga, jer mada je ovo nova vlada i ovo je nova politička realnost, malo ljudi na Kosovu smatra da će biti nekih važnijih promjena. Kurti se uvek nadovezuje ili se povezuje sa beskompromisnim stavom oko dijaloga, što mislim da je naročito za vas zanimljivo. I naravno veže se za ideju da ekonomske reforme u društvu moraju da budu radikalne u kontekstu, znači, upražnjavanja vlasti, pravosuđa. Znači, Kurti sa jedne strane se doživljava kao reformista, a dok sa druge, što se dijaloga tiče, na primjer, on se doživljava kao veoma konzervativ. Mislim da je baš dijalog bila ta tačka gde, tačka preloma bivše vlade u kojoj je Kurti bio zajedno sa DSK, sa Demokratskim savezom Kosova i gospodinom Mustafom. Ta je vlada pala za 52 dana zbog toga što je kao premijer tada Kurti bio veoma neelastičan kad se govori o dijalogu i smatram da gotovo svi poznavaoci prilika na Kosovu čekaju taj trenutak kada će doći do, kada će se to pitanje, dakle, staviti na sto i onda ćemo da vidimo šta će Albin Kurti da radi. Da li će on da promeni njegov beskompromisan stav ili će da ide ponovo na sličan način, a ako ide, onda je veoma velika verovatnoća da ni ova vlada mu neće trajati dugo. U svakom slučaju govorit ćemo o tome tokom emisije. Gospodine Miletiću, pokret samoopredeljenja obezbedio je potrebnu većinu uz podršku manjinskih poslanika, ali ne i poslanika Srpske liste. Oni nisu glasali za vladu, iako je jedno ministarsko mesto pripalo i ovoj političkoj opciji koja predstavlja ili bi trebalo da predstavlja Srpsku zajednicu u Kosovskom parlamentu. Oni najavljuju i tužbu Ustavnom sudu, jer im, kako tvrde, po Ustavu pripadaju 2 mesta. I ono što mene zanima iz vašeg ugla, imaju li oni pokriće za tako nešto? Ipak ste vi u svojoj karijeri bili i potpredsednik Skupštine Kosova, tako da negde najbolje poznajete problematiku i najbolje poznajete pravila koja određuju tako nešto. Mandat vlade Albina Kurtija, ove 2.0, je počeo sukobom sa Srpskom listom, a rekao bih da je to možda i kontinuitet njihovih odnosa. Odnosa Srpske liste i Albina Kurtija, odnosno Srpske liste i samoopredeljenja.
što je loše. Šta god ja mislio o Srpskoj listi, oni su legalni i legitimni predstavnici kosovskih Srba i kao takvi zaslužuju da budu tretirani. Mislim da obračun u koji je Albin Kurti krenuo sada, možda po drugi put ili ajde, prvi put će sa punom snagom, da tako kažem, krenuti u taj obračun sa Srpskom listom, ne može da se završi dobro ni po koga. Dakle, da, trebao je da da dva ministarstva kosovskim Srbima, odnosno Srpskoj listi, ako već vlada ima više od 12 ministarstava, a ima, imaju najviše poslanika od ovih manjinskih, od ovih 20, trebao je da im da dva ministarstva. Da li će to pravno da sutra Ustavni sud da tretira na taj način ili ne, moguće da će se provući Kurti sa nekim tumačenjem pa da vlada ne padne zbog toga i ja mislim da neće. Ali prosto Srpska je politička realnost, Srpska lista ima 10 poslanika i Srpska lista je neko ko je predstavnik kosovskih Srba. Da ponovim, šta god ja mislio o Srpskoj listi, a ne mislim ništa dobro, odmah i to da kažem, oni su ipak to i Albin Kurti je morao barem da pokuša da uspostavi odnose sa njima. On je krenuo Džonom, ovi su naravno Džonom vratili i to će sada opteretiti njihove odnose i to što Kurti najavi kao dijalog kao šestu, sedmu tačku, pa nakon packi međunarodne zajednice kaže pa dobro, možda bude druga, treća, vrlo brzo će doći na broj jedan. I on će se sa tim susresti kad tad, a ja mislim vrlo brzo, tako da bi, bilo, da bi mu bilo bolje da što pre počne ozbiljnije o tome da razmišlja i što pre da kosovske Srbe i odnose sa Srbijom tretira što pre. Hvala puno gospodine Miletiću. Milice, i za vas slično pitanje. Prilično je neuobičajen slučaj da stranka koja participira u vladi istovremeno bude i opozicija u toj vladi i tom parlamentu. Srpska lista je sa pomenutih 10 poslanika četvrta po veličini politička opcija u Skupštini, predstavlja, reklo bi se, uticajan politički subjekat. Kakve odnose vlasti i Srpske liste očekujete u narednom periodu? Pa, najprije što se tiče tog odnosa opozicije u vladi, to su Srpska lista i Vete Mendosije brendirali već prošle godine, ista je ta vrsta odnosa bila. I pre nego što odgovorim na pitanje za odnose, samo bih da kažem moje tumačenje onoga što stoji u kosovskom ustavu i po onome kako ja to čitam, mislim da Srpska lista nema osnova da se žali Ustavnom sudu, iako kosovska vlada jeste u obavezi kada ima više od 12 ministarstava da ima 3 ministra iz nevećinskih zajednica, precizno je definisano da Srbin mora biti samo jedan, drugi mora biti iz neke druge nevećinske zajednice, dok za trećeg opet nije definisano, piše samo osoba iz nevećinske zajednice. Tako da Srpska lista u tom minimumu može da ima jednog ministra, dva zamenika, to jest tri zamenika, pošto je veće od 12 ministarstava vlada, tri zamenika ministara i to je to i Kurti je s te strane to ispoštovao. Tačno je, Srpska lista je do sada uvek imala i to drugo ministarstvo, ali to je bilo zbog toga što je ona igrala faktor u stvaranju većine za izglasavanje vlade. Ovoga puta je pobjeda... To nije bilo neophodno, da. Ovoga puta je ova pobjeda Vjososmani bila i samopredeljenje bila toliko ubedljiva da jednostavno nisu bili neophodni i nisu više imali, da kažem, taj politički čip sa kojim bi tražili to dodatno mesto. Odnosi će verovatno da budu napeti, ali verovatno takođe i irelevantni, jer Srpska lista sada je možda, da kažem, u najslabijoj poziciji do sada u kosovskim vladama od 2013. kada je osnovana, tako da ne očekujem da može to na neki dodatno negativan način da se ispolji na zajednicu, jer ono što kada se dešavaju
kada se povećava antagonizam prema srpskoj zajednici, to uglavnom dolazi direktno od kosovskih političara. Kada imate neke izjave sa prizvukom revanšizma, kakva je bila, na primjer, reakcija Meljize Haradine iz Tublje na prvostepenu presudu za ratne zločine jednom Srbinu. Dakle, uglavnom se antagonizmi stvaraju zbog izjava kosovskih političara, a koji su usmjereni generalno prema srpskoj zajednici, a ne toliko zbog odnosa partija sa Srpskom listom, koji nisu prijateljski, ali nisu nedostatno prisutni u javnosti, jer sama Srpska lista u kosovskim institucijama rijetko kada pravi neku veliku buku. To je posebno tačno za skupštinu, kada se manje više oglašavaju samo eto na tim konstitutivnim sednicama, kada apsolutno moraju da nešto kažu, ili na nekim baš bitnim sednicama kada se glasa o nekim najčešće spornim zakonima za srpsku zajednicu. Hvala puno na odgovoru i svakako, pre nego što i praktično vidimo kako će izgledati taj odnos vlasti i Srpske liste u narednom periodu, i naše pratioce na društvenoj mreži Facebook pitali smo da li očekuju da će Srpska lista u novom sazivu kosovskog parlamenta biti u opoziciji, i zanimljivo je da ono što su oni odgovorili zvuči ovako: 51,9% onih koji su uzeli učešće u ovoj našoj anketi smatra da će Srpska lista biti opozicija novoj kosovskoj skupštini, odnosno da će biti opozicija u parlamentu, dok manji procenat, odnosno 26% onih koji su učestvovali, smatra da se to neće dogoditi. Ono što mene zanima jeste, da li vas negde iznenađuje ovo podeljeno mišljenje? Ajmo od gospodina Miletića da krenemo. Negde pojedini građani smatraju i veruju to da će Srpska lista biti opozicija, dok nezanemari procenat građana ipak ne veruje više u tu priču. To je vrlo čudno, moram da priznam. Ne možete biti opozicija, sedeti u vladi, mislim. Kako vam kažem, ili ste opozicija ili niste opozicija. Ne možete biti malo trudni, mislim, ili ste trudni ili niste trudni, ili tako. Tako da, tako i ovo, sedite u vladi, a opozicija ste. To što ljudi odgovaraju tako kako odgovaraju, rezultat je samo neinformisanosti, zbunjenosti, poruka koje dolaze do građana koje su nejasne. Dakle, kada zakonski projekat dođe na vladu, tamo neki ministar Srbin sedi i on kaže: ja to ne prihvatam i neću da sedim u vladi u kojoj ovaj zakonski projekat ne prihvatam. I vrlo je prosto. A onda prođe u skupštinu, a tamo će njegove kolege da budu suprotno njegovom stavu. Mislim, ne može tako. Ili su opozicija ili nisu opozicija. Vrlo je jednostavno. Ministar sada već, Goran Rakić, kaže: ne, neću da budem ministar za povratak, dajte to kome hoćete, i Srpske liste nećete dobiti ministra. I mi smo opozicija i ne slažemo se sa politikom. Šta se onda dešava? Onda je Albin Kurti u problemu. Onda je u problemu. Onda je u velikom problemu. Jer on mora da imenuje po ustavu jednog Srbina, on mora da ga imenuje iz redova političke organizacije koja je zastupljena u skupštini, tako da ne može. Zašto je on u vladi? Da bi trošili budžet? Pa moguće, ali mislim da to tako ne ide, da to nije politika, da je to, kako bi rekao, šićaržijski posao. Hvala puno na tumačenju, odnosno vašem viđenju trenutne situacije. Gospodine Gorani, malo čas smo dotakli tu temu da je Kurti u više navrata govorio o tome da želi unutrašnji dijalog sa srpskom i drugim nevećinskim zajednicama na Kosovu. Da li Srpska lista, koja je osvojila, ponavljam, najveće poverenje, odnosno najviše ustavnom zagarantovana mesta koja pripadaju Srbima, neizostavno zapravo partner u tom dijalogu, ili Kurti može da nađe i neke druge Srbe da sa njima razgovara i pregovara? Sada je za to već prekasno.
unutrašnji dijalog o kome Kurti govori je mogao da se desi samo u vreme dok je Petar Miletić bio na političkoj funkciji na Kosovu i dok su postojale potpuno drugačija shvatanja i drugačiji landscape, drugačiji pejzaž srpskog društva na Kosovu. Od kada je Srpska lista oformljena kao kohezivna snaga srpskog društva na Kosovu, koja je direktno povezana sa srpskim vlastima u Srbiji, od tada ideja unutrašnjeg dijaloga je posve teoretska stvar. Naravno da postoje ljudi na Kosovu koji nisu podržavaoci liste srpske i smatram da njihov broj nije mali unutar srpskog društva na Kosovu, srpske zajednice. Ali problem je u formalnoj politici, problem je u brojevima, u organizovanju, problem je u predstavljanju. To što je Petar rekao malo prije je gorka istina da je srpska zajednica na Kosovu predstavljena preko srpske liste. Koliko god to zvučalo ponekad možda i nepravedno i paradoksalno, pošto oni su jedini koji imaju tu mogućnost da imaju ministra i da budu na opoziciji istovremeno. Znači, svi ovi paradoksi dokazuju da Kurtijeva vlada mora da se suoči sa političkom realnošću onakva kakva ona jeste. Koliko god da je paradoksalna i koliko god da je neželjena, ona je politička realnost i to je činjenično stanje. Dakle, neće moći biti substantial, kako se to... Neće imati nekog ozbiljnog unutrašnjeg dijaloga bez liste srpske. I smatram da je jučerašnja sednica Skupštine pokazala, pošto su predstavnici liste srpske to želi da dokažu Kurtiju, dakle, ta sednica je juče pokazala da ako lista srpska ne može previše da pomaže, oni mogu još tekako da odmognu. I pošto imaju 10 predstavnika, mogli su zamalo da imaju čak i 15, ali i tih 10 predstavnika je apsolutno nezaobilazno u gorućim temama koje tek nadolaze, a za koje je potrebna ta dvotrećinska većina. Hvala puno. Gospodine Miletiću, malo čas je i Milica spomenula i vi ste na kraju krajeva se negde između redova složili sa tim da Srpska lista u Skupštini Kosova do sada je bila gotovo, pa reći ću, nezapažena. Da li očekujete da će ona sada biti glasnija kao opozicija koja je u vlasti? Što ste se takođe svi složili da je paradoks, ali je činjenica da je tako. Kako vi komentarišete zapravo reprezentativnost i političku snagu onih koji će predstavljati Srbe u Skupštini i koliko su oni zapravo u situaciji da ravnopravno predstave interese Srba iz svih delova Kosova? Srpska lista jeste predstavnik kosovskih Srba i tu nema nikakve dileme. Kako oni dolaze do glasova, kako su organizovani, šta se tu sve dešava, mi koji smo dobro upoznati u te procese znamo. Međutim, ne može se poreći da niko drugi ne uspeva da se organizuje i da pruži makar iole ozbiljniji otpor. Zato naravno postoje objektivni razlozi, ali to je jednostavno tako. Neće oni biti ni opozicija ni vlast, oni će meditirati, oni sprovode odluke koje se donose u Kancelariji za Kosovo i Metohiju u Beogradu ili na Andrićevom vencu ako je nešto
važnije u pitanju. Dakle, kosovski Srbi, odnosno predstavnici kosovskih Srba, od kad je Srpska lista preuzela vođenje politike, odnosno ne, loše sam rekao, preuzeli vlast nad kosovskim Srbima, oni su se odrekli da se bave politikom. I to su uradili... A da li ljudi znaju ko ih predstavlja u kosovskom parlamentu? Ko su ti ljudi koji ih predstavljaju? Ma znaju, pa naravno, pa nema kosovskih Srba 500 miliona, nego nas ima stotinak hiljada. Dakle, mi se svi međusobno lično poznajemo. Znaju, naravno, svi znaju ko su to, koji su to ljudi. Dakle, nema tu dileme da li se oni znaju ili ne. Oni su se postavili kao eksponent beogradske politike, kosovski Srbi su to prihvatili, neki nisu, ali su oni u velikoj manjini. Sada imamo situaciju da se, dakle, ponovit ću, Srpska lista, ljudi iz Srpske liste odrekli da se bave politikom. Oni se bave samo tehničkim stvarima. U ovoj situaciji kosovski Srbi su to prihvatili. Ja nemam ništa protiv toga. Dakle, to je odluka i ona je takva kakva je. Tu neće biti ni diskusije u parlamentu, ni van njega. Oni će samo meditirati i u vladi i u skupštini, ponavljaće političke poruke koje dolaze iz Beograda i čekaće se dijalog i sve odluke će biti, ozbiljnije odluke biti donošene na tom dijalogu. Hvala puno, Milice. Nakon izbora Ustavni sud Kosova poništio je glasove iz srpskih sredina građanskoj inicijativi Ujedinjena zajednica Adrijana Hodžić, zatim koaliciji Vakat, Socijaldemokratskoj uniji, Romskoj inicijativi. Šta je po vašem mišljenju razlog za takvu odluku i koje su posledice takve odluke? Da li ona možda dovodi u pitanje demokratičnost izbora ili nešto drugo, ili jednostavno je, eto tako, dogodila se, Ustavni sud je doneo odluku i ide se dalje? Vrhovni sud. Vrhovni, da. Želeli da se žala, onda ide na Ustavni sud. Pa to jeste jedna dosta kontroverzna odluka, ali moram da kažem, posebno kao neko iz ko govori iz perspektive srpske zajednice, takođe je i neophodna odluka. Ovakva praksa da je prošla, mogla bi u budućnosti potencijalno da ugrozi glasove za srpske opcije, gde ako biste imali neku većinsku partiju koja je dovoljno jaka i može da priušti da izgubi 70.000 glasova, na primjer, i da usmeri te glasove na neku srpsku opciju ili opciju koja se tako predstavlja i bukvalno da ukrade srpskoj listi sva mesta ili nekoj autentičnoj srpskoj političkoj opciji. Tako da jeste problematično da vi kažete da samo Bošnjak može da glasa za Bošnjaka, i ne mogu da kažem da je to crna ili bela odluka, vrlo je, da kažem, iznijansirana, ali ona, kada se sve podvuče, jeste zaštitila prava zajednice, iako je prema nekima verovatno bila nepravedna. To ne znači da, na primjer, konkretno Adrijana Hodžić sutra neće moći da bude glasana na glasovima srpskih glasača, ali moraće da se prijavi kao većinska partija, a ne kao partija koja predstavlja bošnjačku manjinu i naravno u tom slučaju bi morala da osvoji mnogo, mnogo veći broj glasova. Dakle, nije idealno, nije zaista, ne mogu da se u potpunosti vrednostno odredim, ali opet moram da kažem da jeste bila bitna i potrebna odluka, jer na kraju krajeva štiti i srpsku zajednicu od sličnih pokušaja, a u izbornom ciklusu 2019. jeste bilo takvih poziva, naravno ne od političkih stranaka, ali od nekih analitičara u Prištini koji su tako govorili, ko ne zna za koga bi da glasa, neka glasa za srpsku opciju koja nije srpska lista, baš sa tim istim ciljem. To je naravno neuporedivo, ako pretpostavimo da srpska lista jeste organizovala glasanje ili pripomogla, da kažem, kampanji Adrijane Hodžić, dakle nije potpuno uporedivo da imate analitičara da pozove na tako nešto i da neko to zaista uradi, ali činjenica jeste da je takvih ideja bilo i pre ovog. I ranije. I zato mislim da ta odluka je u suštini
ipak dobra za srpsku zajednicu. Gospodine Miletiću, vi imate komentar na ovo? Da, mašam. Slažem se sa prvim delom izlaganja ovoga što je rekla Milica, da je u stvari ova odluka zaštitila pre svega Srbe. Ovo je jako važno, mislim da je Srpska lista potpuno bespotrebno ušla u ovu avanturu da zadobije još 2-3 poslanika u Skupštini, to je potpuno bilo bespotrebno, ja mislim da su oni time pokazali da se ne razumeju u politiku u stvari. Oni su zarad nekakvog broja poslanika, nadajući se da će možda zavisiti vlada od 2-3 poslanika, da će biti faktor. To je bilo potpuno pogrešno. Ja živim za dan kada će, na primer, Srbi i Albanci biti u jednoj političkoj partiji i zalagati se za neke vrednosti koje dele, bez obzira na to što su Srbi i Albanci etnički. Ili da li je to realno očekivati? Naravno da nije, živim, kažem, za taj dan, to dozvolite mi da se nadam da će takav dan na našim prostorima doći, ali ovo nije bilo to. Dakle, kad u čisto srpskim sredinama, u Partešu, u Klokotu, u Zubinom Potoku, bošnjačka jedna stranka dobije 400-500 glasova, to je izborni inženjering. To nije, ja ne bih imao ništa protiv da čak neko kaže od njih, ej, glasajte za ovu ženu zato što je ona fenomenalna. I to je dozvoljeno, ali ovo nije bilo to. I onda, pozitivna diskriminacija je na Kosovu uvedena zbog kosovskih Srba. I da se mi tu ne lažemo. Dakle, zbog kosovskih Srba je Ahtisari uveo pozitivnu diskriminaciju. Uz svo uvažavanje svih drugih zajednica, svi koji predstavljaju zajednice na Kosovu znaju šta ja o tome mislim. I jesam za manjinsku solidarnost i sve to stoji. Ali Srpska lista je umalo uspela da ugrozi nešto što je uvedeno zbog nas, zbog kosovskih Srba. Zašto? Da bi imali 2-3 poslanika više u svojoj poslaničkoj grupi. To nije bilo mudro. I sreća da je ova odluka donesena, jer ja verujem da bi se neki sutra, da li Kurti, da li neki drugi, setio, pa ako vi to radite sa Bošnjacima, zašto mi to ne bismo radili sa Srbima? Pa da prelijemo jedno, 2, 3, 4, 5, 6, 10 glasova nekoj listi koja lupa Srbe i da posle toga menjamo ustav, ujedinjujemo se sa Albanijom, izbacujemo srpski jezik kao zvanični i tako dalje i tako dalje. Gospodine Gorani, da li se slažete sa stavovima vaših večerašnjih sagovornika? Da, mada obrazloženje koje će se dati, a mora se dati od strane pravosuđa, naročito Ustavnog suda, oko ove situacije, ovog, da kažem, dosta inteligentnog prekršaja koju je lista Srpska uradila, ali veoma inteligentnog, to će obrazloženje morati da bude izuzetno strukturno i prihvatljivo, jer način na koji je onemogućen ovaj inteligentni trik može biti izuzetno štetan za definiciju demokratije na Kosovu. I ne samo na Kosovu. Ono što je Vrhovni sud odlučio je da formalno da pripadnici jedne etničke zajednice ne mogu da glasaju za pripadnike druge etničke nacije. Da. To je izuzetno opasno. Dakle, takva odluka dopire do srži nečega što je Petar to rekao i ponovio, da mi moramo da se nadamo da će doći dan kada politika kao društvena aktivnost nije neophodno povezana sa etničkom pripadnošću. Ovakve odluke, koliko god bile reakcija na inteligentne političke trikove, ovakve odluke moraju da budu izuzetno
strukturno obrazložene. Inače se kao čovek koji ne vidi politiku isključivo sa etničkog ugla, inače se ja ne bi složio sa odlukom Vrhovnog suda. Koliko god Srpska lista bila smatrana kao direktnim političkim protivnikom većinske zajednice na Kosovu, jer je to ta stereotipna njena definicija, ja se ne bi mogao da se složim sa ovakvom odlukom i zato iščekujem šta će na sve ovo reći i Ustavni sud koji nešto mora da odluči. Da odgovori i odluči. Hvala vam puno. Gospodine Miletiću, u ekspozeu novog starog premijera prioriteti su manje više isti kao i pre, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, zatim jačanje institucija, a formula za dobrosusedske odnose sa Srbijom je viđena, ja ću citirati, u politici reciprociteta. U dijalogu sa Srbijom na putu normalizacije odnosa i evropskih integracija, uslov svih daljih pitanja je, po njegovim rečima, rešavanje sudbine nestalih. Kako će praktično reagovati Beograd na ove ponude, kako vlast, kako opozicija? Pitam vas kao neko ko dolazi iz opozicionog pokreta Slobodnih građana. Da, pa nisam vas ispravio na početku, ali evo sad ću učiniti, ja već dugo nisam član predsedništva pokreta Slobodnih građana, skoro godinu dana, ali nema veze. Nije to, ali ste u pokretu Slobodnih građana, je li tako? Samo običan član, da. Dobro. Pa ovi stavovi Aljbina Kurtija oko odnosa sa Srbijom, kosovskim Srbima i dijalogu će dobro doći Beogradu. Taman da prebace odgovornost na nekog drugog za neuspeh procesa dijaloga. Reće, eto vidite, on samo traži ratnu odštetu, neće da pregovara, to mu je treće, četvrto ili peto. Tako da će stavovi Aljbina Kurtija ozbiljno idu na ruku zvaničnom Beogradu. I mislim da je to loše, ali je tako. Aljbin Kurti kaže, opozicija u Srbiji ne postoji trenutno. Tako da, to, mislim, kako vam kažem, to nije ni bitno. A posebno je nema na temi Kosova. To što Aljbin Kurti kaže, meni je pravda prva, borba protiv organizovanog kriminala, ekonomija, pa to nije suprotno od dijaloga sa Beogradom. Dakle, ne morate da kažete, e, ja sam za pravdu, za vladavinu zakona, za borbu protiv kriminala i korupcije, ali ako se bavim time, onda ne mogu da se bavim dijalogom, naprotiv. Ja mislim da to ide ruku pod ruku jedno sa drugim, jer ja mislim da je dijalog između Beograda i Prištine, recimo, mogla jedna tema da bude baš borba protiv organizovanog kriminala i korupcije. Baš borba protiv onih koji najbolje sarađuju u svim ovim godinama, pa rekao bih da ne budem pregrup ni prema Kurtiju, ni prema Vučiću, nego da kažem da je to, jel, manir svih vlada i u Beogradu i u Prištini poslednjih 20 godina. Dakle, saradnja, normalizacija odnosa ne poništava borbu protiv organizovane kriminala i korupcije. Ja bi to savjetovao Aljbinu Kurtiju da radi. Sinoć je Aljbin Kurti, moram i to negde da spomenem, sinoć je Aljbin Kurti, pošto ovu emisiju snimamo dan nakon konstituisanja Skupštine Kosova, izgovorio između ostalog ujedinimo se protiv Srbije. Kako ste vi to razumeli? Vrlo neoprezna izjava, ako je neoprezna, ako je promišljena, tim gore. Dakle, šta to znači? Onda on ne razume kako politika funkcioniše i vrlo sam razočaran tom njegovom izjavom. Ti imaš granicu 70% svoje teritorije sa zemljom ili sa narodom sa kojim kažeš da treba da se ujedinimo protiv nje. To je jedna, rekao bih, klaustrofobična izjava koja ne doprinosi normalizaciji odnosa i neće doprineti ničemu, osim možda njegovoj popularnosti, ali čini mi se, sumnjam više i to.
Hvala puno, gospodine Miletiću. Gospodine Gorani, poslanička mesta u Kosovskoj skupštini zauzele su i osobe koje se suočavaju sa pravosudnim procesom. Podignuta je optužnica protiv njih 14-oro, ako ja dobro pratim sve na ovu temu. Pobednik na izborima Samoopredeljenje ima najviše zapravo optuženih, odnosno najviše poslanika među ovih 14. Stranka koja je deo svog programa, kao što rekoh, negde fokusirala i na borbu protiv organizovanog kriminala, korupcije, imaće dva poslanika koja su optužena upravo za korupciju. Kakve posledice mogu imati te optužnice na novi saziv Skupštine? Pa mislim da mogu da izgube mesto poslanika, naravno. Mada ovih dana je dosta pomodno da se stranačke borbe vrše preko sudskih procesa i preko ovakvih, da kažem, sudskih ili upotrebljavanja sudstva i pravosuđa kao oruđe za političke i partijski obračun. Kako god bilo, naše ustavne procedure su takve da se Samoopredeljenju neće moći smanjiti broj poslanika. Možda je moguće ako su te optužbe ako se to dokaže realnim i dokaže da su stojeće, onda verovatno će doći do promene nekoliko kandidata. Ali mislim da to nije glavni problem ili nije najveća poteškoća pred nama. Što se Samoopredeljenja tiče kao političke organizacije, oni su stvorili tokom ovih 2-3 godine, stvorili su jedan imidž o sebi i stvorili su naročite političke standarde kojih se danas oni sami moraju pridržavati. Kurti je došao na vlast na veoma beskompromisan i ponekad i veoma beskrupulozan način, ali sada je on u poziciji kada mora da se suoči i sa standardima i sa političkom tradicijom koju je on sam stvorio, a to je Petar već pomenuo, a to se tiče, na primjer, tema kao što je dijalog koji možda nije veoma važna i veoma delikatna tema u Beogradu, ali ona apsolutno jeste u Prištini. I kao takva, ona je uvek prioritet bilo kakvoj vladi i kao prioritet ona može da bude presudna i za život i, da kažem, dugovečnost jedne vlade. U kontekstu toga, Kurti se nalazi u situaciji kada jednostavno čovek mora da kaže da ponekad treba da se pričuvamo naših želja, jer one mogu da se ostvare. Dakle, sada imamo novu vladu i Albin Kurti je premijer. Mada što se tiče ovih suštinskih problema, postoji jedan predosećaj, postoji nešto u Kurtiju koje kaže da on najradije ne bi da bude premijer baš ovih dana i baš u ovom trenutku. Jer borio se za to. Pa naravno, zato čovek treba da se pričuva svojih želja. Svojih želja, da. Jer možda će baš on biti taj premijer Kosova koji će morati da sedne za pregovarački sto i da odluči ili da bude deo odluke. A kakva god da je odluka, čim se radi o pregovorima, odmah se to nadoveže na neophodnost kompromisa. Jer pregovori nemaju nikakvu
sadržinu niti logiku ako se tu ne radi o nekakvom kompromisnom rešenju. Kurti to zna, to verovatno zna i čitava kosovsko društvo, ali ko će to da odluči? Ja lično smatram da se možda da je možda prebrzo Albin Kurti postao premijer i da bi bilo mnogo inteligentnije da se to pitanje bilo ostavilo za nekog drugog koji bi verovatno bio vičniji kompromisu i koji možda ne bi imao previše da izgubi. A što se Kurtija tiče, on može da izgubi gotovo sve ako na pregovore on mora da proguta naročite kompromise. I ono što je obećavao da ide protiv toga, je li tako? Pa da, ali zato on može da, mi možemo doći u situaciju da se čitava stvar izblokuje i da mi postanemo taoci jednog nerešenog pitanja, veoma važnog za nas, i to zbog toga što se lična sujeta ili lični principi jednog čoveka kose sa tim. Zato je formiranje nove vlade i dolazak Kurtija na vlast dosta se doživljava kao nešto što će verovatno imati posledice nakon nekoliko meseci, jer mi ne možemo da u nedogled kasnimo i da u nedogled budemo zavisili od dijaloga i od nekog dogovora sa Srbijom, jer je to za nas mnogo štetnije nego što je za Srbiju, barem ja to tako vidim. Hvala puno, gospodine Gorani. Milice, još jedan izazov pred kojim će se naći, pošto evo gospodin Gorani je rekao šta može biti kamen spoticanja Albinu Kurtiju, ali ono što definitivno, ono čega je svesna celokupna javnost na Kosovu i ne samo na Kosovu, jeste taj prvi veliki izazov koji se može naći, koji će se naći zapravo pred novim parlamentom, a to je izbor predsednika Kosova. Inače, predsednik Kosova se bira u parlamentu. Za njegov ili njen izbor neophodna je dvotrećinska većina, a ako se ona ne postigne u dva kruga, u trećem je dovoljna i prosta većina, u svakom slučaju 80 od 120 poslanika koliko ih je trenutno u Skupštini Kosova. Kandidat samoopredeljenja je poznat, o tome se govorilo i pre izbora Vjosa Osmani, ali nije poznato da li će ona uspeti, odnosno da li će Albin Kurti uspeti da obezbedi potrebnu većinu. Šta očekujete vi po ovom pitanju? Naravno, zanima mi mišljenje gospodina Goranija kasnije po ovom pitanju, ali pre svega dama. Pa eto, baš tu gde ste stali, dama, ja bih da isto naglasim da se prenaglašava važnost Veterendosija u pobedi Veterendosija ili Osmani, a stavlja se u zapećak, da kažem, Vjosa Osmani. Ja ne mislim da će Albin Kurti obezbediti njoj glasove, mislim da će ona sama da ih obezbedi. Ona je toliko glasova, zapravo postala je najglasanija osoba, ne žena, nego osoba na kosovskim izborima u ovom ciklusu, napravila je, to jest ušla je u istoriju u tom smislu i mislim da će izgledati jako loše za druge političke partije da blokiraju njen izbor. Dakle, u trećem krugu glasanja biće potreban samo kvorum od 80 poslanika, a glas 61 poslanika. Samopredeljenje i liste Vjosa Osmani već imaju te glasove, dakle na njima je samo da obezbede kvorum. Ja se ne bih iznenadila, budući da je LDK doživao tako drastičan poraz na ovim izborima i zaista moraju da pristupe nekoj strategiji vađenja, da kažem, iz ovih rezultata i što u suštini već jesu krenuli da rade sa novim rukovodstvom. Ja se ne bih iznenadila da deo njihovih poslanika ipak odluči da bude konstruktivan i da
makar kvorum, ne nužno da glasa za Vjosa Osmani, ali da bude tu i da ne blokira prosto procesi izbora. Tako da ja mislim da neće biti mnogo ovaj problema oko toga, iako možda na prvu deluje da su mnogi spremni da blokiraju taj proces. Sam dodala kratko o dijalogu, baš ovde gde je stao gospodin Gorani, rekavši da u suštini odlaganje, a to zaista jeste nešto na što se čini da se Kurti orijentisao kao odlaganju pregovora i da to zapravo koristi samo Srbija, nanosi štetu Kosovu. Upravo na to pitanje je on juče odgovarao na konferenciji na kojoj sam bila, pa evo da prenesem njegovo tumačenje. Dakle, upravo na pitanje da li misli da će dodatno odugovlačenje procesa pregovora samo dodatno ojačati poziciju Srbije, on je na primjer rekao kako je dosadašnje odugovlačenje rezultat neuspeha nastalog zbog loših priprema, a da on sada ne zalaže se toliko za odugovlačenje koliko za dobru pripremu procesa, uz to da postoje teme koje je Kosovo spremno odmah da otvori, a to su nestali ratna odšteta. Mislim da je najveći problem sa Kurtijem i dijalogom to što on čak ni u prvom mandatu nije imao iskustva sa dijalogom. Dakle, on tek mora da uđe u tu vatru, uslovno rečeno, da bi mogao da stvori neki realni pogled na čitav taj proces. Sad samo toliko sam htjela da dodam. Svakako, ja sam ostavila pitanje o dijalogu negde za sam kraj, a već smo malte ne došli do kraja. Gospodine Miletiću, zanima me kako je vaše mišljenje, kakav će stav zauzeti međunarodna zajednica? Ovde, ajde da kažem, pre svega mislim na zemlje Kvinte, po pitanju izbora predsjednika Kosova. Hoće li imati bilo kakav stav? Hoće li se mešati u to? Ma neće. Da li je to vaš konačni odgovor? Da, ali odgovor netačan. Ma naravno da hoće i naravno će pritisnuti opozicione stranke da budu u sali kad se bude glasalo za predsednika, odnosno predsednicu, ovo što reče Milica, da budu konstruktivni. Jel? Međutim, ja ne mislim da će to biti ključno, pritisak međunarodne zajednice koji pretpostavljam da već sede po nekim restoranima po Prištini, sa njima, kad bi veo večeras napravili jedan krug, tačno znam gde bi mogli da ih zateknemo. Jel? Naravno da oni to već rade, ali mislim da opozicionim strankama i ne odgovara da to bude blokirano. Šta će im sad novi izbori? Mislim? Šta će im novi izbori? Šta će ponovo na izbore? Rasturići ih Kurti još više. Dakle, njima treba jedan period konsolidacije. Posebno Demokratskom savezu Kosova koji je izabrao novo rukovodstvo, koji će krenuti nekim novim putem. Ja ne kažem da će on biti uspešan, ali bit će nov. Dakle, nov predsednik, novo rukovodstvo, pokušaće da osveže svoje redove. Kako će Demokratska partija Kosova, ne znam. Oni su izgubili dva najvažnija svoja čoveka koji su negde u centralnoj Evropi ili severnoj, kako to dođe. Skandinavi? Nije baš Skandinavija. Blizu. Benelux. Da, Benelux, zemlje Beneluxa. Benelux, jeste, zemlje Beneluxa. Dakle, nisu tu i oni imaju ozbiljniji problem od Demokratskog saveza Kosova. Moguće da će se pojaviti neko novi i tako dalje, ali u svakom slučaju ni opoziciji ne odgovaraju novi izbori, tako da ne verujem da će doći do blokade izbora predsjednika Kosova. Ja sam prilično siguran i smeo bih da se opkladim ako neko želi da će Vjosa Osmani biti nova predsjednica. Ja ne mislim da je to dobro rešenje za Kosovo, to je moj lični stav. Mislim da ona nije zrela za tako jednu ozbiljnu funkciju. Mislim da je svojim izjavama preagresivna. Ona treba da bude predsjednica i kosovskim Srbima, i opoziciji, i onima koji joj se dopadaju, i oni koji joj se ne dopadaju. Ona ne pokazuje tu vrstu fleksibilnosti, bez obzira što je žena, za ženu bi bilo to karakteristično da bude malo tolerantnija, ona nije tolerantna, i bojim se da to nije dobro rešenje za Kosovo, ali ovo što je rekla Milica je potpuno tačno. Ona je dobila najveći broj glasova
pojedinačno građana Kosova i ona sasvim sigurno zaslužuje da ima jednu visoku funkciju, da li je premijer ili predsednik, sasvim sve jedno, ali prosto tako je narod osvojila, da. A Vox Populi, Vox Dei. Hvala puno, gospodine Miletiću. Gospodine Gorani, koliko se negde slažete sa mišljenjem vaših sagovornika po pitanju izbora predsednika Kosova? Hoćemo li na nove izbore? Pa više se slažem sa Petrom nego sa Milicom, koja zvuči kao da je pripadnik Vedvendosije. Ja smatram da je smatram da je način na koji su pobedili i gospodin Kurti i gospođa Osmani je jedino moguće razobličiti ako se oni nateraju da budu na vlasti i samim time da preuzmu odgovornost za ono što nas čeka. Kao Kurti, tako i Osmani, jer smatram da sam ja i Petar, mi smo dosta dugo godina bili na političkim, ne samo funkcijama, nego takođe i po tim kuloarima, da možemo da razaznamo diskurzivnu agresiju populizma i svih tih pretvaranja i realnu politiku koja se svodi na teške odluke i na strukturne, dakle, strukturne akcije. Kurti i Osmani su evo već 2-3 godine upražnjavali naročiti soj te diskurzivne agresije nad javnim mnjenjem, pozivajući se na nacionalni dignity, na ponos, pozivajući se na poštenje, pozivajući se na moral u politici, na taj etički patriotizam, i samim time oni su stvorili naročitu klimu u društvu koja se eto ogledala u poslednjim izborima. Ali ako budemo realni, niti Kurti niti Osmani nisu previše toga odlučivali tokom njihove političke karijere. U stvari nisu odlučili ni o čem, jer nikad nisu bili deo, efektivni i egzekutivni deo vlasti. Sada je njihov trenutak i ja smatram, i tu se slažem sa Milicom, takođe i sa Petrom, ja smatram da i gospođa Osmani i gospodin Kurti moraju da dobiju te funkcije. Dakle, gospođa Osmani mora da bude priznata i imenovana kao predsednik, i zajedno sa gospodinom Kurtim oni moraju da se angažuju za sve ono za šta su se tokom što se obećavali, je li tako? Poslednjih godina, da, obećavali to, jer ova vrsta gotovo kolektivne halucinacije negde mora da prestane. Čitavo ovo carstvo reči, izjava, denigriranja političkih protivnika, to mora negde da se zaustavi, jer na kraju mi moramo svi da budemo vrednovani po delima i odlukama koje radimo, a ne samo po rečima. Do sada sve što smo čuli od gospođe Osmani i gospodina Kurtija su bile veoma velike reči, veoma velika obećanja, ali na kraju je uvek neko drugi bio na vlasti. Naprimjer, evo već treći put Vedvendosije stalno dobija na izborima, ali nikad nije na vlasti. Dobro, sada kada su na vlasti, šta je ono što bi po vašem mišljenju trebalo da bude prvi veliki korak, potez, kako god, Aljbina Kurtija? Pa ono što je za mene od naročite važnosti je način na koji će on approach
dakle, oko dijaloga. To je za mene važno. Takođe je važno za mene da vidim kako će gospođa Osmani da predstavlja Kosovo u tom kontekstu. Što se unutrašnje politike tiče, malo šta se može promeniti, uzevši u obzir da je Kosovo ipak dosta ekonomski nerazvijeno mesto i imamo veoma mali budžet. Znači, naše vlade su uvek u nemogućnosti nekog brzog delovanja. Nekog brzog delovanja i to, ali na kraju krajeva od izuzetne je važnosti da vidimo i Kurtija i Osmani na vlasti, tako da bismo mogli da preležimo i ove boginje. Hvala puno, Milice. Evo, dođu smo do dijaloga i to je poslednje pitanje za vas večeras. Ako ne i sam dijalog sa Beogradom, da li bi među Kurtijevim prioritetima trebalo da bude zapravo primena onoga što je već dogovoreno u Briselu i u okviru postignutih sporazuma, sve ostalo, pa i onaj koji se negde odnosi na formiranje zajednice, odnosno asocijacije opština sa srpskim većinskim stanovništvom, ili će prema tim nekim obavezama koje definitivno jesu obaveze postupati selektivno? Šta vi mislite? Pa na osnovu svega onoga što on govori, neće, posebno se neće fokusirati na zajednicu srpskih opština. Opet na istoj konferenciji juče u organizaciji KFOS-a baš rekao je da opštine na Kosovu mogu da se organizuju regionalno, geografski ili po zanimanjima, na primjer opštine Šarskog okruga, ali ne i etnički. Dakle, on evidentno stoji čvrsto protiv toga. Mislim da je to jako loše po Kosovo i kada smo 2018. i 2019. dobili prve te naznake o razgovoru o razmeni teritorija, mislim da se do toga došlo upravo zbog toga što je Kosovo na neki način izgubilo kredibilitet u pregovorima baš zbog odbijanja sprovođenja zajednice srpskih opština i u tom trenutku je srpska strana mogla da kaže pa evo, mi imamo dogovor, Kosovo to neće da poštuje, onda mi imamo pravo da tražimo nešto više ili nešto drugačije, jer oni ne mogu da nam garantuju ovo što smo prethodno tražili, a što je Kosovska skupština ratifikovala. Takođe se Kurti često drži te odluke Ustavnog suda, gde uporno, selektivno zaboravlja da kaže suštinu, a to je da je Ustavni sud rekao da to telo mora da bude oformljeno, jer je sporazum ratifikovan u Kosovskoj skupštini. Dakle, tu može da ima određene diskusije o statutu, o načinu formiranja tog tela, ali ne i hoće li ono biti formirano ili ne. Da li treba da bude formirano ili ne. I najzad ta treća, da kažem, mantra koju možete često da čujete od Kurtija ili u ovom slučaju zapravo svih političkih predstavnika, je o tome da Kosovski ustav ne sme da se dirne ili da se menja ili da bi to bilo nešto najstrašnije na svetu. Kosovski ustav je već menjan više puta. Isto tako ovaj proces dijaloga bi podrazumeva da se izmeni i srpski ustav i ako se dve strane drže doslovce svog ustava, onda je zaista suludo da učestvuju u dijalogu. Ali te takve, da kažem, jake izjave, često ratoborne, ne doprinose kreiranju svesti u javnosti da će do toga morati da dođe. Vi uporno čujete od predstavnika Evropske unije, konkretno specijalnog izaslanika za dijalog, pozive da se ne samo stvori politički konsenzus unutar Kosova, nego i da se javnostima na Kosovu i u Srbiji približi ta ideja o neophodnosti postizanja sporazuma, a ni jedne ni druge političke elite ne rade na tome. Čak mogu da kažem da više Vučić radi na pripremi javnosti za eventualan dogovor sa Kosovom nego što to radi kosovska strana. Kosovska strana se prosto ponaša kao da će biti servirano prosto najbolji mogući scenario što, ne znam, meni ne deluje realno.
Hvala puno, Milice. Gospodine Miletiću, i za vas, evo, da kažem, da zaokružimo ovu emisiju i da vam se zahvalim na gostovanju. Da li vi uskoro očekujete, kada kažem uskoro, možda već i pre izbora kosovskog predsjednika, da li očekujete nastavak briselskog dijaloga ili ne? Ne. Dijalog neće uspjeti, bar ne ovaj koji će voditi Miroslav Lajčak. I tu ja vidim, to ja vidim ovako, pokušat ću da budem kratak. Dakle, Dugi je pomenuo u jednom od svojih prethodnih javljanja dve ključne reči. Jedna je kompromis, a druga su principi. Meni je jedan iskusni političar iz Beograda rekao kada ga je pitao premijer Izraela na čemu počiva vaša vlast. On je rekao, kaže, pa na principima. A kaže, greška. Kaže, mora da počiva na kompromisima. Jer ako svi budemo držali principa, nikad se ni oko čega nećemo dogovoriti. Dakle, kakvi bre principi? Kompromisi. I to često bolni kompromisi. Dakle, ukoliko ne budemo bili spremni na kompromise i u ovom slučaju Vučić i Kurti, nema ništa dogovora. Da li vi smatrate da su oni sposobni za kompromise? Kada kažem sposobni, mislim kao ličnosti, kao političke ličnosti. Jesu. Ja se sećam jedne izjave Madeleine Albright, koju je retko ko zapamtio. Ona je rekla za Miloševića. Potpisuje taj sve samo kad se dobro pritisne. Vraćamo se na početak ove emisije kada ste rekli možda mu je... Tako je na kraju i bilo. Da. Ali se neće desiti ovo što je negde implicirala Milica pre da se na Kosovu vođstvo kosovsko ponaša kao da će im neko sada ponovo rešenje staviti u krilo. To se sada neće desiti. Dakle, kosovski Albanci više nisu mali simpatični narod koji se bori za slobodu. To je prošlo vreme. Oni moraju to da shvate. Dakle, morat će da shvate da će morati da prave kompromise i da to često pominjanje, evo Vučić se ponaša kao u 90-ih, dakle, to ne igra više. Dakle, okolnosti su se promenili, kontekst se promenio, politika se promenila, živimo u jednom potpuno drugom dobu. Dakle, ukoliko ne budu bili spremni za kompromise, dobijaće packe. Packe koje dovode do pada s vlasti. Ako to ne shvataju, to će se desiti brže. Ako shvate, možda će uspjeti da urade nešto dobro i za Kosovo, i za svoju zajednicu, i za ceo region. Gospodine Gorani, vi ste se složili sa gospodinom Miletićem, rekla bih, i kod ovog zadnjeg pitanja. Da. Da, da. Politika je u suštini umetnost pronalaženja kompromisa. Jer bez toga ne moramo ni da se bavimo politikom, možemo da ratujemo. Zato doživljavanje politike kao neke vrste ratovanja, kao neke vrste diskurzivnog ratovanja, je veoma je to naporno. I smatram da ili ove godine ili sledeće mora se iznaći neko rešenje, pošto evo prolazi već 22. godina od kada živimo u veoma nepravednim uslovima, naročito na Kosovu, jer mi još uvek nemamo viznu liberalizaciju, a iako se to nama ne kaže, to se već vidi da je vizna liberalizacija povezana sa dijalogom i sa rešenjem. Koliko god to odbijali da priznaju po Briselu i po Evropskoj uniji, to se vidi veoma jasno. Dok nema nekog čvrstog rešenja između Beograda i Prištine, Srbije i Kosova, neće biti ni vizna liberalizacija, a kamoli nekog integrativnog procesa. Znači, mi svi znamo o čemu pričamo, ali sada to više nije na nama, niti nije na meni, niti nije na Petru, a niti nije na vas i na Milicu, nego je to
sa naše strane to je na Kurtija i na Osmanija. I od toga više ne mogu da pobegnu i od toga više niko ne može i ne sme da pobegne. Taj proces se mora nastaviti. Ja smatram da će se nastaviti. Tu se ne slažem sa Petrom, jer ipak mislim da je i međunarodnoj zajednici veoma važno da se to jedan put već reši. I smatram da koliko god Vučić bio provokativan i u velikoj meri ne sarađujući, znači više odmaže nego pomaže, on, barem što se tiče te formalne strane, on uvek pokušava da Srbiju prikazuje kao partnera koji je, evo, dosta pripremljen i za ponovno počinjanje dijaloga, a to mora da se vidi sa kosovske strane. Jer bavljenje politikom, čitava ova stvar, nije važna samo kako se vama to, kako vi to vidite. U ovom zanatu je mnogo važnije kako ste viđeni izvana, kako ste viđeni od strane vaših saveznika, more saveznika. I saveznika, i inostranih saveznika, naravno, da. Svakako se, možda i važnije, je li tako? Pa ja smatram da je, barem što se nas tiče, to izuzetno važno. I naravno, sada je na Kurtiju i na Osmaniju da nam pokažu i dokažu da su oni baš ta struktura novih političara koji ovo mogu da reše, a ja smatram da je kompromis neizbežan. Kurti nam kaže da je kompromis nemoguć. Osmani takođe. Pravo da vam kažem, kao Albanac, ja bi radije njima da verujem. Ali kao čovek koji se dosta dugo bavi ovim stvarima, smatram plašim se da sam ja u pravu. Hvala vam puno što ste bili moji sagovornici u večerašnjoj emisiji Sporazum. Hvala i vam. Ja se nadam da ćemo se uskoro opet videti u ovom sastavu i da ćemo govoriti o nekim drugim temama, recimo kako radi vlada koja je tema naše večerašnje emisije bila. Hvala i vama, poštovani gledaoci, što ste bili još jednom uz emisiju Sporazum. Mi se vidimo za nedelju dana, a do tada budite nam živi i zdravi. Prijatno večer.